Zdravo moji kuvari. Danas ću vam dati jednu savršenu ideju. Kako da napravite ručak u jednom tiganju, mešano meso sa povrćem. Znači, ne jedna šerpa, dve šerpe, tri šerpe, četiri šerpe. Sve u jednom tiganju za nekih sat i po vremena. Jedna divna ideja za sve kuvare koji nemaju nešto vremena, a divan je ručak. Pa da pogledamo. A za ovaj divni ručak, brzi divni ručak, će mi biti potrebno. Ja sam uzeo nekoliko šniceli od vrata, 2-3 karabataka, znači batak i karabatak. Uzeo sam 2 kobasice, 2 pljeskavice, šampinjoni, luk, krompir i tikac. I naravno ići će začini, mast. To je to. Oprao sam meso i sad ću ga začiniti. Ja ću staviti mešavinu začina. Mnogo je ukusno sa njim. I stavit ću malo bibera. Batake, karabatake ću razdvojiti. Gledamo gdje je spoj, tu ćemo ga iseći. Kobasicu ću malo naseći, tek malo, i s jedne i sa druge strane, da se bolje isprži. Luk i krompir sam očistio, njega sam isekao na ovako, na kriške, i luk će se seći na kolutove. Tikvicu ću očistiti i iseći isto na kolutove. Povegetiti malo od gore, da puste vodu i one će biti spremne da se dodaju u tiganj, kad za to dođe vreme. Šampinjone ću malo isto posoliti, da puste vodu, jer nam ne treba ta voda. I njih ću dodati kad za to dođe vreme.
Zagrijao sam mast u šerpi na najjaču temperaturu i tu ću ispeći meso do zlatno žute boje. Najpre ću ispeći kobasice i pljeskavice. Ostalo je mesta i stavit ću i ostalo meso. Dok se ne ispeče ovo zadnje parče, okolo ću poslagati mladi krompir. Ispeklo se zadnje parče mesa, sada ću poslagati krompir ravnomerno u šerpi i vratiti meso na njega. Smanjit ću vatru na umereno, znači temperaturu smanjujem na 1:2 i meso vraćam na njega.
Dodat ću malo vode. I zatvoriti i ostaviti da se lagano dinsta na laganoj matri 40 minuta. Nakon 40 minuta ubacit ću šampinjone. Njih sam isekao na pola. I sjetite se da sam ih posolio. Vidite kako su vodu pustili šampinjoni. I dodat ću tikvice. I ostaviti još da se dinsta. I u 50. minutu ću dodati crni luk. Sečen na šnite, malo deblje, koje ću posoliti i dodat ću na njega peršun seckani. I još jedno 10 do 15 minuta i naše jelo je gotovo. Umalo zaboravih, naravno, uz ovakvo jelo najbolja salata koju ja preporučujem, paradajz, krastavci sečkeni sa sitnim sirom rendanim, bosiljkom i maslinovim uljem. Najlepša kombinacija. Naš ručak je gotov. Ljudi, ovo je divno. Ovo je savršeno. Da li se slažete sa mnom? Ovo ko ne voli, nek mi napiše u komentaru da to ne voli. Evo. Pogledajte. Ovo je savršena kombinacija svega. Svega. Ako vam se svideo recept, zapratite me, stisnite like ili dodajte neki komentar. Pozdrav!